Momci, ja moram da izrazim prvo divljenje, drugo izuzetno poštovanje svih Piroćanaca za ovo što ste uradili, radili i juče i danas. Evo, ja ću počnem od vas, recite mi vaš utisak. Pa utisak, obzirom na priliku, je, jel tako, emotivno zahtjev i psihofizički je zahtjev. Mi smo se potrudili kao klub da pomognemo, ne bili se ova agonija, jel tako, završila. Danas smo uspjeli, naše smo telo izvukli i ostajemo na raspolaganju. Samo da mi kažete ko su sve ovi momci? Ovo su članovi Rodničkog kluba Pirot. Kako se zove svako od njih? Ovo nam je... Milan. Aleksandar. Milan Mitić. Milan. Koji je još tu bio? Svi su. Ima nas, bilo nas je desetak i više učesnika. Bojan, Darko, Perica. Svi treba da se zna ko su. Ja sam čuo, Milane, da ste vi. Da. Pa ništa, našli smo telo ispod, na jednoj prepreci na reci koja je... A šta se to videlo unutra, kako ste primetili to? Juče mi je Raša govorio da nije bilo da bilo voda mutna, da se nije dobro videlo. Pa jeste, vidljivost je do jednog metra u suštini bila, čak možda i manje. Ali smo mi tehnički prolazili i obilazili sva problematična mesta gde bi moglo eventualno da bude zaustavljeno telo na takvoj jakoj struji. Jer pošto je nišava bila ispuštena, pretpostavljali smo da znači treba velika prepreka da bi se zaustavilo ljudsko telo u suštini. Taj trenutak kada ste posumnjali da se radi o telu ove devojčice, šta ste videli? Gde je ona bila? Pa prvo sam video šaku. I najbliže površini. Ona je bila najbliže površini, možda pola metra ispod vode, dok je telo bilo i metar i nešto možda već. Bilo zaustavljeno u jeste, nečem? Jeste, u velikom jednom stablu, znači sa granom ispod mišice i u suštini nije moglo da ode dalje. To bilo po sredini, prema obali? Pa bliže desnoj obali, ali je vodotok i s leve i s desne strane u suštini. Stablo je na jedno 3 metra od obale, 2 do 3 metra od obale. A čudo to stablo po onoj velikoj vodi nije odneto? Stablo koje je ukorenjeno. A ukorenjeno je? Ukorenjeno stablo na 2 metra od obale, znači ne može da ga odnese voda. Rašo, kada ste krenuli juče, u stvari kada ste se dogovarali, pretpostavljam, sigurno ste imali određeni koncept, način razmišljanja, procene, kako to da uradite, jer verujem da vam to nije bilo prvi put. Nije prvi put, imali smo dogovori sa ekipom koja je pre nas već prelazila tok. I mesta koje su potencijalne mesta gde bi moglo telo da se zadrži. Upravo ovo mesto gde smo i našli telo, jeste tako. Stablo na sredini reke, grane, to je ono gde se uglavnom i zadržava telo. Naravno, sa njihovim neko zajedničko iskustvo nas navodi na takvo mesto. Ronioci nisu mogli da ovi stari kolege vaši iz žandarmerije to nisu primetili. Reka je, ima dužinu i onda oni su jedan dan bili, potrudili se koliko su mogli, mi smo nastavili gde su oni stali. Mi smo više smo imali i boce, znači kompletnu ronačku opremu, pa smo mogli detaljnije da pretražujemo reku. I više i pod vodu. A obzirom na slabu vidljivost, temperaturu vode, to je utoliko i zahtevnije. Da. Milone, faktički, hajde tako da kažem figurativno, vi ste išli korak po korak. Pa ovo je kako? Drugi dan pretrage. Prvi dan smo prelazili u stvari deonicu kroz Pirot koja je prilično čista, bez takvih prepreka, tako da smo možda i brže prešli veći deo puta. Današnja, jutros, kako ste krenuli? Jutrošnja deonica, krenuli smo u 9 sati jutros i ova deonica je već puna takvih prepreka, tako da smo lagano išli od jedne do druge. U suštini prelazimo s jedne strane, ako imamo prepreku, pa se vraćamo na ovu drugu stranu kad vidimo prepreku s desne strane i onda idemo... Pretražujemo u stvari ta sumnjiva mesta jednostavno, gde je čista voda, gde je šljunak ili sitan kamen, tu nema mogućnosti zaustavljanja tela u suštini.
Na kojoj visini ili dubini od dna ste gnjurili? Varira dubina, tamo gdje je pliče onda to prelazimo i bez boce, tamo gdje je dublje onda uključujemo i bocu. Dubina ide i dva i jače, dva metra i više. Ima i dva metra? Da, da. Ovdje gdje se, gdje je Mila naša? Ima svega, rupa, mislim, korenja, mislim, ono, priobalno, drveća i tako. Kakva je niša, teška je za ovakav rad? Teška, jako. Milane, i taj trenutak ruka bila uz telo ili se pokjedala? Ne, telo. Cijelo telo je bilo? Cijelo telo. Ruka je samo bila najbliža vodi, zato što je bila pola metra pod vodom, dok je telo bilo na možda metar i nešto. A dubina vode je preko 2 metra. Tu? Da, da. Jer čim ima takva prepreka, u suštini voda odmah pravi mir, povitlac i produbljuje korito. Još samo ovo za kraj. Kad ste krenuli danas, jeste bili uvereni nekako, mada tu je to relativna stvar, da ćete danas da uspete? Šta ste osjetili? Noć je prošla kako je prošla, ali jutros vidim hrabri momci, snažni momci, uporni. Ajde, uključite se i vi. Ja sam danas očekivao na nešto. Baš sam očekivao. Išlo nešto, čovjek osjeti da... Jeste. I to baš u tom trenutku kad je Nik javio, ja sam već nekako... U toj deonici smo i očekivali, bar ja, ne znam. I svakako ne bi odustali. Ne. Da nismo uspjeli danas, ne bi odustali se današnji dan. Šta to čovjek treba da ima u sebi da bude ovako hrabar, rešen da nešto radi? Hladna je voda. Raša mi juče govorio da vam je baš bilo hladno. Pa moramo da pružimo satisfakciju kraju porodicu u ovoj nesreći, bar nešto što bih utešilo koliko toliko. Momci, ja ću samo da ćutim kao znak izuzetnog poštovanja. Bilo šta da kažem je suvišno, na vašim licima se vidi sve. Tvoj pogled govori sve, njegov pogled govori sve. Milan, jesu to traume za dalje? Pa meni je ovo već drugi put, pravo da vam kažem, ali u suštini mi svi ronimo zbog uživanja. Ronjenje je sport koji vodi uživanju. Ronjenje na moru, znači, a ovo je neka vrsta obaveze gde stvarno mi možemo da pomognemo tu gde drugi ljudi ne mogu. Ja ovo ne doživljavam kao obavezu, doživljavam kao nešto vaše unutra. Neku rešenost koja se vidi na svima vama. Ja vam želim da uživate na moru, da više se vama ovo ne dogodi. Eto, to vam želim. Hvala.